to. Nemoj da se kačeš kao nesrava, ti nema sam si normalna. Džekva, nema pa, potrebe. Pa zato što nisam normalna. Ajde spavaj. Zgadila si da ležeš i da spavaj. Vredne žene. I blesave, znam da bude blesava. Nema potrebe, to blesava treba. Nema veze. Koji deci, bre, to je tri kapi, bre. Pa za tri kapi, šta je problem? Čuci, ajde. Neka ga sa kijom, za bolji nije. Što dobro je kija za izbjegavanje. Pa nemojte vi jebati, skulirajte. Daj bre, volim te bre, će mu propasti neko veče bre. Pa baš zato neko će... Pa daj, pa neka... Pa znaš ti ispravi što da bude idealno veče. Nemo zabavati. Meni je prelepo. Ne ja budala. O, ja sam ubio, sve bilo top, lepo se promenio. Što sam ga napušio prvi put kurca zbog Manuela kad sam ga vidio, jebim ga usta, smrljiva, odvratna. Priču o nekom kriminalu, nekim sudovima. Jebem te, usta te, jebem.